Zdravo svima i dobrodošli u još jedan vlogmas. Danas je 16. ili 15. I ja se osjećam jako umorno od snimanja. Danas je taj dan kada mi se ovako spava i ne snima mi se baš. Ali nastavljamo dalje jer izazov mora da se ispoštuje. Ovaj video ću iskoristiti kao neki mali recap da sve videe do sada iseckam i ubacim najbolje momente. Tako da je ovo zapravo super video za one koji tek sada kreću da gledaju, da malo ukače šta se sve to izdešavalo, šta sam sve radila, šta sam pričala. Pa hajde da krenemo iz početka. Dobrodošli u vlogmas. Jel ovo neće se skine, a? Sad mi se ni ne radi. Ovaj vlogmas snimam baš sve. Svaki dan tu sam, zaprati me. Upali sveće, ušuškaj se. Nije vreme za gladovanje. Naruči, krkaj, briga te. Ako ne gledaš sve, deda nema za tebe. Koliki deda mrak. Znaš 2000 € da ti odlaziš kući. Ja ovo nisam videla u životu. Naša potencijalna jelka. Uska, tamo za naš mali prostor, a cena kao da je 5 metara. O, isti ko ti. Isti. Wow, hoćemo, baš mi se sviđa. Jelku našli. Nećeš valjda slučajno... A šta ako ode sa strane? Da li si normalan? Ne mislim, tako da će mali. Pa iskreno se ne zakucala. Samo pazimo gledao. Teo dečko da imate vesovu jelku, a ti uzela bela. I imam od prošle godine Majka Labuda. To je neka naša interna priča, da. Imamo ovog konja. Da sakrijemo ove nožice. Mislim da to ipak neću staviti tu. Ne sviđa ti. Hoću malo da priđem da vidimo trenutnu situaciju. Ima svašta. Ovaj mi je možda za sad najslađi. Mada sve mi je nekako zajedno zanimljivo. Dalje. Znaš kad je najbolje je? Šta? Molim te, njegova faca. Pa šta da mu radim? Ja ću ga staviti tako. Tamo gledaj. Gledam, to je dobro. Sada se ne vide pa Lukas. Je da probamo. Ajde. Šta sam rekla? I sad ovo ćemo sad da ga stavimo ovako. Je. Lidl prvi put u ovom vlogmasu, vidjet ćemo da li će biti još 50 puta. Neki ukrasi. Ovo nešto malo, ne znam šta je. Košta jelka 6.000. To je jedna kesa. Druga kesa. Jaja. Mi jedemo jaja ko ludi. Svaki dan po 5 jaja, Bože me prosti. Zato ovaj ne zna svira. Pa da vidimo dokle sam stigla. Salata je tu. Šta je s kamerom? Vidite, ovo se ovako slatko šareno, a ovdje tako smedeno zagorelo. Ipak sam ja mlada domaćica. Da malo. To je 100 grama maline. Kakav doček.
Ko te je naučio da praviš ove pileće, a? Moja sestra. Moja sestra. Šta je tata rekao? Nema Kaže, sad. baš te smiješne. Zanimljive. Šteta što vas više ljudi ne gleda. Hvala, tata. Bitno je da ti gledaš i da budeš uporan i da komentarišeš. Vidio. Mafini, znači plavi su sa onim kao crnim kremom. Plavi su sa crnim kremom, a crveni su sa Sa belim. belim lukom. Ne, sa kao buenom kremom. To probajte. Od luka. Ajde da nazdravimo za početak vlogmasa i da budem bolja od muđe. Mislim da Buđe Ridi objavio video toliko pregleda. Ajde, na zdravlje. Živjeli. Cringe. Biće ludnica za novu godinu. Ludnica za novu godinu. To nisam radio od 5 godina. Drago mi je što nisam radio, što se sad nateram. Znači imam balerinu. Ona jednu stranu okitila sivu, on brao. Šta je? sad Malo se zamenimo. Gle ovo. ja jedan alijub. Šta? Šta? Jedan alijub. Šta znači? Ja ti bacim, a ti zakačiš. Ajde. Ajde. Dobro. Activity analog, 1, 2, 3, ali to su krugovi koje mene interesuju. Ću da imam Kada ću da tekst. kažem? Tu, Kapiraš? tu i pustiš. Samo kliknem ili držim. Držiš koliko Ovdje. hoćeš da pričaš. Tad pričaš. Halo. Kad pustiš, onda se završi veze i zauzimaš liniju dok držiš. Halo. Da li se čujemo? Svako zove Orao, javi se. Aj malo glasnije, Patrola 1. Ojačaj gore na točkić. Ovde. Like, share, subscribe, ostavite komentar, lajkujte, gledajte. Ne znam, Nadja, Hvala, Patrola 1. Čujemo se. Klikajte, tapkajte. Evo ovde. Šta je? E, da vidite otprilike u kakvom je stanju terasica, znači ima svega i svačega. Lepa je ova cigla koju ćemo malo sad samo da raščistimo. Gledajte mene kako pada. Ovo mi se ne sviđa. Da vidimo da li uopšte radi. Ovaj mali patuljko, on baš pripada ovdje negdje. Samo zbog jedne stvari, a to je ona zvezda. Evo malo ideje ako hoćete da ukrasite i da korišete dnevnu sobu, kako su oni to uradili. Idemo dalje. Znaš kako ljudi imaju normalno zelenu jelku? Misliš da je ovo dobro za Maju, a? Pa sva će da se ukoči ovo. Zbog vlogmasa moramo Maji da uzmemo ovaj mali krevetić da spava pored nas. Da bude i moj kamerman i sestra i sve. E, ovako neke zvezde tražim, ali pitanje je da li uzeti ove ovako rupičaste ili onu tamo običnu. Onakvu sam imala prošle godine. Da li sam ja jedina koja se pita zašto su IKEA stolovi ovako niski? Kao da su pravljeni za neke patuljke, ja ne znam, evo stanem i bukvalno mi je do skoro kolena. I stolice male, ja ne, dobra, ajde, zavisi kako koje, ali stolovi su u IKEA jako niski, jel da? Ovaj ugao ovdje gdje je jelka. Baš su dobri ovi ukrasi. Smo došli po ono što smo tražili. Sad ćemo da vidimo. I sad ćemo da je nekako uvežemo. Čekaj. Prvo ću napraviti kao čvorić. I onda ću da probam da zakačim. Ma vidi. Pa ništa nisam kupila. A ovo nisi primetio? Zato što ti si se žalio mašnica ne valja i ja sam morala to da promenim.
Namestili smo zvezdu, sad samo treba da odredimo dužinu koliko nam treba da bude viska ili niska ili visoka. Ništa, onda slanjamo mašnicu. Help. Je na sredini? Jeste. Stavljeno da se kuva, ali moram pitam ChatGPT koliko dugo treba da se skuva. Krompir se kuva 25 minuta, ali od trenutka kada voda proključa. Znači sad čekam da voda proključa i postavljam tajmer na 25 minuta. Napravila sam ove ćuftice. Ne znam kad sam se zadnji put javila, ali evo je tu krompir salata. I evo su ovdje ćuftice. Ide u frižider. Znate koji je meni uvek video u glavi kad perem sudove? Ćao ljubavi, ja sam! Što ti ladna ova? Kaj? Šta ti radi ovo ovde? Rekla si mi da operem suđe, jel tako? I ja ga perem da izvineš i onda pre nego što ti dođeš, ja bi to sve osušio, opro, ti ništa ne bi znala i vesel te Bože. Mislim, šta je? Opro sam suđe, baš me briga da se pere, zdravo! Sad ide onaj najgori deo pranja sudova, a to je da morate da pokupite ove ostatke od hrane. Ja uzem ovako ubrus i to nekako sve pokupim. Da li ćeš da lažeš ovaj put kao i svaki? Da. Da. Dobro. Ali nisam ja to puno gledala, zato ne znam. Samo sekund, znači, treba prvo da kažemo šta imamo u ruci. Lolek i bolek. Ajde. Ja imam kamen. Kamen, pa gdje si ga našla? Ja u ruci imam pomoranđu. Evo malo ovo glupo, pošto ja znam da mi nemamo pomoranđu u kući. Koje boje je taj kamen? Sive. Ajde... Sad ja. Ajde. Uzmi onako nokte i onako udari po toj pomoranđi. Da udaram? Pa kuckaj, onako kao ovako. Evo, slušaj. Dobro. Ajde, uzmi taj kamen i gađaj jocu. Šalim se, uzmi taj kamen i tupkaj o sto. Ej, lažeš. Jel ja sad kažem kao laže? Ne, još malo pitanja, brate. Pa šta da te pitam kad... Dobro, sad ja tebe pitam. Ajde. Ajde ti uzmi i kao vuci tu pomoranđu po stolu. Kao. Uzela riba vuče duks. To pravi ili veštački kamen? Pravi kamen. Onako baš tvrd i težak. Da. Pa to onda nije kamen i ti lažeš. I šta sad? Sad čekaj. Ja, znači... 3-4 sati i stavit ćemo ovdje gore predmet. Sad. Ti ne možeš da radiš. Ali ima ih raznih. Imam baš neke razne faze. Imam ovu leopard fazu. Onda imam fazu kao dama sam iz Londona i ta faza je isto bila duga. Sa ovim belim okvirima. I još okvira. Onda ove neke plave koje nikad nisam nosila. I sad da li to ovako ostaviti u ovoj kutiji ili možda staviti na neko drugo mesto. Sada kada se otvori. I dalje tu ima sve i svašta, ali barem sad znam gde mi je šta. Ovdje mi je ovo za šminkanje, ovdje su mi ove maskice za telefon, ovdje mi je nakit koji nije pravi, nemojte dođite da me kradete. Ovo je sve bižuterija. Tako da tu mi je nakit, ovdje imam sve naočare. Ovdje su mi svi lekovi, ovo je za kosu i ovdje ima svašta po nešto, ali eto. Pa ja sam sva u životu, fazon.
To je dobro, već vidim kroz ovo. Malo sam sa rumenilom. Kako je dobro! Možda mi ovo na vrat. Ali želiš da ja tebi dodam malo jače boje? Pa ne znam, može, ajde, može. Osjećam se kao vila u Simsu. A viš kako sam ti iz srca i ove kao neki. Spiritualna Staša. Znaš o čemu sam razmišljala? Razmišljala sam kao, ako budeš stavila negde ovde... Ne, ovde, bukvalno ovde na ulaz u kuću, mislim da... Loše, makar možemo da se potrudimo da to lepo izgleda. Imali dovoljno bolje za kuću? Prvo za kuću, Joco. Neće, a? Aj, ako pukne da ide na tebe. Ne, prvo za kuću. Za kuću nećemo imati dovoljno. Baš je mekano. Može ovdje još malo. A meni od toga neće ostati. Gde ćeš s tim? Sve, Što ubacio ali ona je unutra? htjela to na krov. Evo ti drugi zapravo. A što si ubacio unutra? Pa Kinder Surprise. Pogledaj. Izvini, koje je to pismo? Pomiješao. Latinično čirilično. Ja. Gdje se to skini samo? Zato mene buni što izgleda ovako. Idemo po usisivač. Nadam se da je napunjen i spreman da se koristi. I evo ga taj usisivač. Meni iskreno izgleda kao neki teleporter. Tako se i čuje. Sad ću da vam pokažem. Ovdje ima jedno dugmence koje me jako nervira. U smislu da ako hoćete da usisavate, morate sve vrijeme da ga držite. I sad ćete da čujete kako se zapravo stvarno čuje kao neka mašina za teleport u budućnost. Sad ću da ga upalim, a vi slušajte. Na kraju kad pustite dugme, čuje se nešto zum. Ja onaj stari usisivač bukvalno uzmem ovako, vučem, cimam, lupamo zidove. Danas bacamo usisivač. Nisam vodila računa jer to mi je bilo onako za čišćenje i dok ovaj usisivač je težak, pa čak ni ne možete tako da izvodite neke akrobacije. Idemo polako. Evo pogledajte o čemu vam pričam. I on se jače čuje, to jest brže radi, kada ima više prašine. Ne znam da li možete da čujete. Ono što bih ja voljela u sljedećoj godini jeste da promenim svoj auto i kupim bolji. I po prvi put u životu znam koji auto hoću, tako da ćemo njega staviti u ovaj deo Material Things. Ja mislim da je to ovaj auto. Iskreno nisam neki poznavalac. Ja ne znam iskreno ni koliko košta, ništa, ali samo znam da mi se sviđa. To je neka materijalna stvar koju bih voljela sama sebi da kupim i ispunim. Pa da li to u sljedećoj godini ili u nekoj narednoj. Ali eto, neka to stoji tu. Hvala vam što ste gledali i ovaj video. Napravite svoj vision board u Figmi i možda podelite sa mnom ili sa svojim prijateljima. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Lajkujte, komentarišite šta biste vi to dodali u svoj vision board. A mi se vidimo sutra u 7:30. Ćao!